način da ljudi budu zadovoljniji i da se Srbija brže razvija je da se privuku investicije i da se otvore nova radna mesta. Predsednik Srbije, gospodin Boris Tadić, je juče imao jedan veliki sastanak u Privrednoj komori Srbije sa više stotina najistaknutijih privrednika, preduzetnika, vlasnika biznisa i on je juče izneo jedan vrlo konkretan plan kako u narednih 4 godine, u narednom ciklusu, doći do 200.000 novih radnih mesta. Danas u Srbiji ima negde na zvaničnim evidencijama negde oko 530 do 540.000 nezaposlenih. U prošloj godini je praktično napravljen jedan iskorak. Aktivnim merama zapošljavanja je posao našao značajan broj ljudi, međutim nedovoljan. I upravo tih 200.000 novih radnih mesta koje planiramo da se otvore u naredne 4 godine trebaju da pomognu da se obezbedi posao, ali time i egzistencija i perspektiva za značajan broj domaćinstava u Srbiji.